u našoj zemlji nije baš primereno imati mlađeg momka. Ja mislim da je to fenomenalno, pošto ti izgledaš bolje nego ikad. Toga se sećam da su me stalno... Goga, ajde tamo sa decom u sobu. Ekskluzivno priče koje Srbija još nije čula. Pošto sam nekako bila fascinirana tim odraslim svetom. Sad sam više fascinirana mlađim. A za ovo za vožnju ja ću da vam ispričam nešto. Sad ide priča, molim vas, nju ne slušajte, ili se Jelena panično boji brze vožnje? Ne, ja se uopšte ne bojim, ja se bojim ludakinja poput tebe. Ja se nisam branila, ali sam pustila da vreme učini svoje. I vreme je uvek najbolje i uvek ide u moju korist. Na svu sreću. Viš kako sam starija, svi sam lepša. Jeste, brate. Meni je najbolji provod u životu, mi dođu prijatelji kući da ja nešto skuvam, podignemo noge na sto i pričamo do besvesti, mislim, i onako ludo se zabavimo. A kad me udari ludilo, onda sam luđa od svih koji popiju najviše. Mislim, ti to vrlo dobro znaš da je I nije istina da mene samo vole mlađi muškarci, ti vrlo dobro znaš da me voli i stariji muškarci. Da, znam, jako dobro. Dobroveče, Srbijo. I nek sam najcrnja